Dove c'è? Coco Pazzi. Io. Ciao, Drugari. Ciao, Dada Brase. Ciao, ne consta tu. Staze. E nemam sada poklone za vas. Ja sam u stvari pomagač Deda Mraza. Znate šta me zamolio? Nisi. Jesam, jesam. Nisi. Da. On me zamolio da ja njemu donesem pisma od dece. Jer znate i sami da svake godine pišete pisma Deda Mrazu, tako? Da. I šta pišete o tim pismima? Dragi Deda Mraze, ja ću... Šta ćeš ti? One koji svetle. One koji svetle? Oni koji svetle. Oni je koji svetle. A Iva, ti? Ja ću trotinet. Trotinet? Oli, ti? Hoverboard. Ogi? Drveni dijamantski mač. Drveni dijamantski mač. Moje dete je izabralo najskuplji poklon. Ništa, morat će Deda Mraz mnogo da se potrudi, ali boga mi i vi, da vi njemu napišete to u pismo, odnosno da nacrtate to što želite. A šta je tu unutra? Ovo su sve pisma od druga dece, vidi koliko imam pisama. Koliko hoćeš. Sve pisma od druge dece, tako da vi sada nacrtajte to što želite da vam Deda Mraz donese. Ja ću da stavim u ovu torbu, pa ću da mu pošaljem. Ja sam s druge strane, ali ne mogu. Uzmite novi papir. Ove papire stare dajte, meni to vam ne treba. Tako. Meni sta čuvaj. Čuvaću, naravno. Ajde. Ja ću ga imam kući. Dogovoram. Ja ću ga ponesem. I ti ćeš da poneseš svoj, dodaj mi, molim te. Kako ću se da nacrtam? Ja ću da pišem svoj. Tako. Ja ću nacrtati samo bebu. Ja ću slovima. Svako neka crta ono što bi voleo da mu Deda Mraz donese. Može? Moraš da crtaš. E, za to vreme ja ću da pripremim nešto vrlo... Ja ću pišem. Ti piši. Možeš da pišeš, ne moraš da crtaš. Pripremit ću nešto slatko. Dezertić koji se pravi, ali zaista očas posla. A deca ga vole. Dekorativan je i lep za novu godinu i za odrasle. Tako da dok oni pišu pismo Deda Mrazu, hajde ja da se uposlim. Ovako. Pravit ćemo u čaši kao beli sneg i onda na vrhu jedan Sneško Belić. Od čega drugog? Nego od mleka i od šlaga. Odnosno, potrebno je samo da napravimo šlag da bude ređi nego što je obično. Dakle, ne onako gust, već da bude ređi, penast, kao oblak, odnosno kao sneg. Uzet ćemo i malo pomoranđe, čisto da bi zamirisalo lepo. Izrendamo. Ovdje sam već malo šlaga napravila, ali evo sada ću i ostatak. Dovoljno. Ne smije biti previše jer trebalo bi da ostane belo. Sve, čisto da zamiriše. I dodat ću još malo soka od pomoranđe. Dobro. I sada ćemo ovaj sok od pomoranđe, pola pomoranđe sasvim dovoljno, da sipamo unutra. Dodat ćemo mleko. Koliko pravite ovih čaša, toliko ćete dodati i šlaga i mleka. U ovom slučaju ja ću napraviti od jednog šlaga, već jesam. Dakle, još jedan ću da stavim. I opet kažem, ne pravimo gust šlag, nego mnogo više mleka nego što inače stavljamo. Šlag koji se pije. Šlag koji se pije, tako, od pomoranđe pritom. Evo ga. Znači, šlag. I sad kad smo ovo napravili, vidite, malo je gušće, kao neka slatka pavlaka u stvari. I sipati u čaše. Tako da sada ovo lepo miriše na pomoranđu, a ne vidi se žuta boja. Evo vidite, ovako malo gušće u jednu čašu. Da. Ima za sve. Pet čaša. E, sada gledajte. Ovo bi bilo kao obično mleko je za ukusnije, da sada nema gore Sneška Belića. A kako ćemo napraviti Sneška Belića? Sada ćete da vidite. Kupimo one penaste bombone. Volite penaste bombone? Da! I sada spajamo penaste bombone ili čačkalicom ili grisinama. Napravimo dole
telo probušimo i glavu stavimo gore. Moći da jedemo. Naravno da hoćete moći da jedete, zato i pravim. Jej. Ovako, gore. Onda ćemo praviti ruke i noge od gresina. Ruke i noge. Ovako, pa otkinemo na drugom delu, stavimo drugu ruku. Pa napravimo i noge od gresina. Samo stavite unutra i one će stajati, pošto su ove bombone penaste. Tako. A nos može isto od gresine, oči i ostalo možete ili čokoladom, ili čokolada, ili ovim malim mrvicama koje imamo za ukrašavanje. Ja uzem čačkalicu pa stavim u krem i tako pravim oči. Tako pravim i usta posle. A tako pravim i dugmiće. Hop, hop, hop. To mi je najlakše i najukusnije na kraju krajeva. Ovdje imamo još raznoraznih drugih. Samo stavimo lepo našeg unutra. Potopimo. Opa, da se drži. Da legne, da uživa. Može i ovako. Sneškić. Da, uživa. Vidi kako uživaju. Kao u bazenu. Kao u bazenu. Možemo sad da jedemo? Možete. Čekaj, prvo samo da vidim šta ste vi napisali Deda Mrazu. Čekaj, čekaj, čekaj. Ja sam već napisala Deda Mrazu. Jesi napisala? Evo, tra-la-la-la-la-la. Eto, to sam napisala. Evo ga. I ovom ćemo da dodamo nogice. I ovo je lepa novogodišnja dekoracija koja se lako pravi. Čekajte, otpada mi stalo noga od ovog jednog sneška. Može ovako. E, pre nego što vam dam ove sneška beliće, ovaj nam se jedan udavio, vrati se, tako. Vi meni morate da date vaša pismo za Deda Mraza. Nadam se da neću morati. Da neću biti nikad. Ana, šta je ovdje? Napišemo naše ime. Da, morate da se potpišete, pa kako će Deda Mraz da zna kome da donese? Ana, šta ovdje piše? Deda Mrazu. Deda Mrazu. A mora lutka da bude nacrta. A ovo je lutka, izvini, molim te, dobro. Ovdje ćemo da napišemo Ana, važi? Da. Ana Jonić, evo ga. Ana Jonić. Da se zna. Svako se potpisao. Ovo moje. Da vidimo ovdje. Aktivna beba. Šta piše tu, Jano? Šta ti hoćeš od Deda Mraza? Aktivna beba. Kako? Aktivna beba. Aktivna beba, odlično. Hoćeš ti da ubaciš? O, tako. Deda Mraza. Da vidimo, Iva, tvoje. O, trotinet, lepo si napisala i nacrtala. Ja mislim da će tebi sigurno Deda Mraz da ispuni želju. Ubaci sama. Kako veliki. Tako. Banditi. Evo ga bi. Da vidimo, Ogi. Šta kažeš? Dijamantski mač. Si ti opasan. Hoćeš sam da ubaciš? Da. Ajde. I gdje ovo ide, Ogi? U kojoj zemlji živi Deda Mraz? Na severnom polu. Na severnom polu. Može? Ne postoje dva Deda Mraza. A fali ti ić, da se potpišuš. Rekla si na južnom polu. Dodaj ovdje ispod. Ić. Ić, ajde. Kako će? Č. Kao c, samo dodaš gore crticu. Vidim da si pomešao malo ćirilica, malo ti svega tu ima. Tako, hoćeš. Ubaci. Ovo je čuveni hoverboard. Nadrljao si Deda Mraza koji gledaš sada. E, drugari, ovo ću ja lepo da sad stavim ispod jelke, pa kad mi odemo odavde, onda će Deda Mraz tu da dođe i da to pokupi. Stavi to gore. A onda će valjda i da vam donesete poklonić, ne znam. Jedan se udavio isto. Ko, udavio se, Sneško? Brzo ga izvadi. Meni taj, meni. Izvolite. Ode. Upada. Daću vam i kašičić. Evo.
Eto, poigrajte se sa decom, možete i sami i za velike da napravite opet dekorativne nešto.